Prvo, hvala koleginici što se pridružila mom pozivu građanima Niša da izađu na protest 22. ispred Skupštine grada. To je jedna stvar. Druga stvar je još malo poduka. Duvanska industrija Niš nikad nije imala 20.000 zaposlenih, malo ste pomešali, to je bila elektronska industrija, a ona je praktično prestala da radi 1991. godine. Po amandmanu, kolega Živkoviću. Kao i svi ostali kolega, slušali. Ja vas molim po amandmanu. Po amandmani, to je vrlo važno za razvoj i život lokalne samouprave, jer deo prihoda lokalne samouprave dolazi i po tom osnovu. Te godine, recimo, lokalna, kad je privatizovana Duvanska industrija Niš, lokalna samouprava je od tog posla dobila 20 i nešto miliona evra, što je bilo skoro polovina, ako ne i više od polovine budžeta grada Niša za tu godinu. A ta privatizacija, koja je dobra i za lokalnu samoupravu grada Niša, ali i za državu u celini, je uspešna. Ona je preporodila jedan deo građana Niša. Ta fabrika je i danas jedna od pet najvećih koja puni budžet Srbije. Mi nemamo šverc duvana zato što je to privatizovano i ja sam ponosan na to. Što se tiče Srbija turista, tačno je da sam motivisao kupca koji je kupio pre toga putnik beogradski, a pošto je Nišlija na radu u Los Angelesu, da razmisli i o Srbija turistu, i to je bila dobra privatizacija koje je glupošću kasnijih vlasti i sindikata Srbija turista dovedena do toga da je na kraju na arbitraži država Srbija morala da plati tom vlasniku koji je privatizovao velike pare. Prema tome, ponosan na sve privatizacije i snosim punu materijalnu, krivičnu i bilo koju odgovornost za sve privatizacije koje su izvršene do kraja 2003. godine. Ne želim da snosim nikakvu zaslugu za to, to je bio moj posao, ali kao i onih 200 i nešto hiljada ljudi koji su postali državljani Srbije zato što sam im ja dao potpis na rešenju o državljanstvu i za mnoge stvari druge ja nemam, za razliku od nekih mojih prethodnika i prethodnica, čega da se stidim iz svoje prošlosti. Naprotiv, evo, 15 godina skoro, znači 14,5 godina nakon izlaska iz vlasti, ja sam još uvek čovek koji živi normalno, koji slobodno ide ulicama bilo kog grada u Srbiji i van Srbije, koji se ne plaši nikoga i ničega, koji je spreman da izađe pred sud Boži, ako postoji, pred sud bilo koji zemaljski, a ima i, hvala Bogu, i spreman da branim sve i ponosan na ono što sam uradio i voleo bi da svi zajedno, vi preko puta mene, imate bar 5% tog zadovoljstva i ponosa kad odete nekad sa ove vlasti, znači negde januara sledeće godine, u odnosu na ono, na ponos i čast koju ja osjećam prema sebi. Hvala lepo.